Dobar dan, dragi prijatelji. Danas pravimo vegansku papriku zapečenu u rerni. Posnu može se reći, znači paprika u kojoj neće biti mesa, nego samo povrće i soja umjesto mesa. Soja kao izvor proteina. Evo tu dodajemo malo i pirinča. Pirinač smo namočili, sojine ljuspice smo također namočili. Evo, luk smo iseckali. I malo ćemo da ga propražimo kao za svako drugo jelo. Inače ja stavljam luk skoro u svako jelo. Dok se luk proprži, mi pripremamo ostalo povrće. Očistimo papriku. Evo, malo smo posolili luk da se brže izdinsta. Potrebila sam himalajsku so. Evo ovih ljuspica sojinih koje smo namočili, sad ćemo malo da ih iscedimo. One su značajno promijenile svoj volumen. Kao što vidite, tu je svega 100 grama sojinih ljuspica, 100 grama pirinča i stavit ćemo 100 grama patlidžana. Patlidžan ćemo sitno iseckati prvo na kolutove, na štapiće pa na kockice. Ovo su odlične kombinacije povrća i preporučujem vam da probate, posebno kad se kupi kvalitetna paprika i sve se ovo malo pripremi i ta paprika se napuni, vidjet ćete, jako je lep ukus. Ovog puta sam mimo porodice zvala i prijateljicu da proba kako je se dopada paprika, oduševila se. Ne mora se uvijek stavljati meso u svaki obrok, možemo sada da koristimo blagodet ove jeseni sa velikom ponudom povrća. Evo, sad sam ubacila preko luka soju, pirinač i ubacit ćemo naravno i patlidžan. Sve ćemo to malo promešati i pustiti da se malo proprži. Za to vrijeme očistimo paradajz. Pošto imam samo 7 paprika, pripremit ću 7 poklopaca od kore paradajza praktično i dela mesa, ostatak mesa paradajza ću da iseckam sitno i da ubacim za se dinsta zajedno sa sojom i patlidžanom. Znači, nije mi bilo potrebno 2 paradajza, pošto je veliki paradajz u pitanju. Evo, sad ćemo da vidimo. Eto, dodala sam paradajz u ovu masu za punjenje paprika. To ćemo malo sve mešati i izdinstati koliko se može. Pazite da vam ne uhvati za dno posude. Ako je potrebno dodati još malo ulja. Jer da dobije bar malo boju. Evo, dodala sam malo i paradajza pasiranog. Znači, upotrebila sam skoro pola litra pasiranog paradajza za ovu punjenu papriku. Opet malo soli. Koliko mislite i ocenite da vam je potrebno. Vi možete probati ovu masu, naravno, da utvrdite da li je dovoljno slano. E, sad priprema za pečenje. Dole ćemo politi malo paradajza i poređat ćemo papriku. Malo je veća ova moja paprika, mada ne izgleda tako, ali poveća je, tako da je u ovu posudu stalo svega 7 paprika. Ali ova masa bila sasvim dovoljna za punjenje tih paprika. Paprike punim tako što u svaku stavljam pomalo fila da bi ih rasporedila ravnomjerno. Tako da nema greške, mislim da neka paprika ostane prazna, nego će svaka dobiti pomalo. Tu će da se riža napije od pare i od ovog ostalih sastojaka i da značajno poveća svoj volumen. Tako da će paprike, bez obzira što ne izgledaju potpuno popunjene, biti na kraju sasvim dobro ispunjene ovom masom. Evo, vidite kako sam popunila i odozgo pokrijem paradajzom u kome također ima dovoljno tečnosti koji će da ispusti ovu papriku. E, sad malo dodam i vode odozgo. Da bude više pare jer ću poklopljeno da pečem. I malo maslinovog ulja jer ću na kraju da otklopim da se zapeče. Evo, još malo paradajza. Potrebno je, znači, dodati vode toliko da može da
tečnost ova skuva unutrašnjost ove paprike i para koju stavljamo. Stavljamo u rernu na 200 stepeni i ja sam navila sat na 40 minuta, pa sam zatim otklopila poklopac i pekla još 20 minuta. Evo kako izgleda. Evo, presekla sam je, paprika izvanrednog ukusa, probajte, zaista ćete uživati. Prijetno!